I ove godine u osnovnoj školi Sveti Sava organizovane su brojne aktivnosti za buduće đake prvake. Jedna od tih aktivnosti i danas. O čemu je konkretno reč, reće nam direktorka škole Milica Jovanović. Jeste, danas su naši četvrtaci sa svojom učiteljicom Tanjom Spasić pripremili jednu predstavicu za naše buduće prvake ovde, da prosto da malo razbijemo monotoniju i da ih uvedemo u još jedan segment naše škole. Ovo će njima svakako olakšati polazak u prvi razred kada se upoznaju i sa samom školom, sa samim prostorijama, svakako i sa nastavnim osobljem, onda sve to nekako prilagođavanje na novi život lakši. Jeste, ja verujem da su oni, da je jedan deo njih već navikao da dolazi ovde, vidimo da se uvek raduju svim aktivnostima koje su ovde. U narednom periodu vidjet ćemo, u zavisnosti od vremenskih prilika, organizovat ćemo i radionice fizičkog vaspitanja na otvorenom, tako da će oni imati priliku da se i to druže malo i sa nastavnicima, a u narednom periodu ćemo imati festival znanja na otvorenom, gde će nastavnici predstaviti svoju predmetnu nastavu, odnosno svoje predmete i sve ono produkte rada, učeničkih radova. Pre neki dan su učenici bili na ekopatroli, čisto da prokomentarišemo kako je i to prošlo. Jeste, učenici su zadovoljni, nastavnici takođe. Ovoga puta smo ostvarili saradnju i sa osnovnom školom Dušan Radonjić iz Banje, tako da smo izuzetno zadovoljni što se sve naše, što su ljudi prepoznali u stvari važnost svega onoga što mi radimo. Naročito u ovom trenutku smatramo da je za decu veoma važno da vide i neke druge stvari kojima mogu da se posvete. Prosto ovo je bila prilika da se oni podsete kako je lepo voziti biciklu, provesti dan na otvorenom, upoznati se sa istorijom našeg naroda na Oplencu, pogledati malo naše predele Šumadije, videti u kakvom je stanju su u stvari naša okolina, kako bi mogli to da primene u narednom periodu vezano za znanje iz ekologije. Evo, kada već pričamo o predškolcima koji su vaši gosti danas, kako za sada protiče upis u prvi razred i da podsjetimo da to sada sve ide elektronski preko e-uprave? Jeste, mi naravno i dalje imamo roditelje koji zakazuju bilo preko e-uprave, bilo dolaskom u školu uglavnom ili pozivom, telefonskim pozivom. Ono što je za sada jeste da učenici dolaze samo ovde u školu na testiranje. Napominjem da ukoliko ima roditelja koji žele da upišu svoje dete koje je rođeno nakon 28. februara, oni to mogu da urade ovde kod nas u školi, s obzirom na to da je naš psiholog u mogućnosti da radi ta dodatna testiranja, tako da nema odlaska kod lekara dalje. Ono što jeste da obavezni su završili lekarski pregled, ako to obavljaju u državnoj ustanovi, onda oni nama elektronski šalju, tako da oni bukvalno nemaju ništa više sa tom administracijom, osim da dovedu svoje dete i da ga pripreme za testiranje. Također imat ćemo još jedan roditeljski sastanak gde će roditelji se upoznati kako da pripreme svoje prvake na taj budući period, na tu da ih adaptiraju, da ih upoznaju sa školom, da to ne bude toliko stresno za njih, jer opet oni sada menjaju, nisu više kod vaspitača, potpuno je drugačiji sistem, sve je drugačije kada polazite u školu. Evo, možemo da primetimo i danas u vašoj školi, da prokomentarišemo svakako i to da je policajac tu od početka do kraja nastave. Jeste, mi svakodnevno sarađujemo sa policijskom stanicom u Aranđelovcu. Prosto takva je situacija, mi smo to prihvatili, pripremili smo decu, deca su to prihvatila, oni ljudi dođu ovde, obilaze školu, pogledaju, ali za sada je sve u redu, nismo imali nekih incidenata.